Šefe, kako izdržavate? Znate, ovde što sve najbolje. Kako izdržavate pojave vrućine? Pa, teško, ali izdržavamo, dobro je. Na čemu sad radite ovde? Pa, podizanje šahti i poklopaca u ulici ove omladinskih brigada. Pred asfalt spremanja, tako je, tako. Da, koliko će to vremena da traje? Pa, 2-3 dana. Ovo je niskogradnje, je li tako? Ne, to je PZP Niš. Da, PZP Niš, srećan rad. Hvala. Vrućina je, teško je. Pa ima, malo je dobro. Jel skraćujete radno vreme? Pa ima malo i toga. Dokle radite? Do 3. Do 3. Hvala, srećan rad. Hvala, Severi.